Nenad Aleksića se posle sinoćne emisije u zadruzi posvađao sa Tarom Simov. On je zbog svađe otišao na ekonomsko imanje, a za njim su krenuli Fran i Cvele. Ja ne mogu više, nemam snage, glumi mi neko ludilo, nemam snage više, vikao je Ša. Ajde smiri se, moraš da se smiriš, dođi kod mene, rekao je Fran. Ona traži da mi skinu honorare, mrzi me ni zbog čega, ja sam upropastio moju kuću, moju porodicu zbog nje, rekao je Ša. Siđi dole Ša, govorio je Fran, ne mogu da je gledam više, krenuo sam da se vraćam, vikao je Ša.